Ljudi često misle da je HR samo zapošljavanje papirologija. U praksi HR je mesto gde se susreću ljudi, biznis i odluke koje dugoročno menjaju firme. Dobar HR ne rešava samo probleme. On ih često spreči pre nego što nastanu. Ako te zanima rad sa ljudima, ako želiš i jasnu strukturu, i pravila, i profesionalni okvir, HR je oblast koja to spaja. Ovaj kurs je tu da ti pokaže kako HR stvarno funkcioniše. Mnogi ulaze u HR sa idejom da je dovoljno imati dobru komunikaciju i osjećaj za ljude. Vrlo brzo shvate da bez znanja procedura i procesa stvari postaju haotične. Sa druge strane, suva teorija bez prakse ne pomaže u svakodnevnom radu. Ako želiš da znaš kako izgleda HR posao iznutra, kako se donose odluke i kako se balansiraju interesi zaposlenih i kompanije, ovaj kurs je pravi temelj. Kurs je postavljen tako da te postepeno uvodi u HR ulogu. Počinješ od osnova upravljanja ljudskim resursima i razumevanja HR funkcije u organizaciji. Učiš kako izgleda proces zapošljavanja od početka do kraja. Dakle, kako se selektuju kandidati, kako se vode intervjui, kako se donose odluke o izboru kandidata. Zatim ulaziš u teme kao što su onboarding, razvoj zaposlenih, slušanje zaposlenih i proces odlaska iz organizacije. HR kurs se realizuje online kroz interaktivna predavanja uživo na Zoom platformi. A nastavu pratiš u realnom vremenu uz stalnu komunikaciju sa predavačem i ostalim polaznicima. Program je osmišljen tako da teme prate životni ciklus jednog zaposlenog. Gradivo te vodi postepeno kroz ključne oblasti ljudskih resursa sa jasnim objašnjenjima i konkretnim primerima iz prakse, bez preopterećenja informacijama i suvišne teorije. Sva predavanja se snimaju i ostaju dostupna tokom kursa. Ukoliko propustiš čas ili želiš da se vratiš na deo gradiva koji ti je bio izazovan, snimci su tu na raspolaganju. Podrška predavača je dostupna kada naiđeš na konkretno pitanje ili situaciju iz prakse, kako bi stečeno znanje mogao da primeniš u realnom radnom okruženju. Ćao, ja sam Sonja Jovanović, godinama radim u oblasti ljudskih resursa i svakodnevno se bavim stvarnim HR izazovima. Kroz ovaj kurs delim iskustvo iz prakse, a ne samo teorijske modele. Cilj mi je da ti HR približim kao realan posao sa svim njegovim odgovornostima i mogućnostima. Ovo nije kurs koji te uči da zvučiš kao HR, ovo je kurs koji te uči da razmišljaš i radiš kao HR. Posle kursa znaćeš gde počinje tvoja odgovornost, kako da se snađeš u timu i kako da gradiš karijeru u ovoj oblasti. HR je profesija koja stalno raste i menja se. Ako želiš stabilnu oblast, rad sa ljudima i jasne karijerne mogućnosti, ovo je dobar početak. Kurs ti daje osnovu da uđeš u HR sigurno i sa razumevanjem.